I dobrodošli na kanal, dragi moji ljubitelji skutera. Sa nama je Bane iz Beograda, koji će nam učiniti veliku uslugu i reći nešto o njegovom Piaggio Medliju. Bane, pre svega, mnogo ti hvala što doprinosiš kanalu. Kako se osjećaš? Odlično, hvala na pozivu. Prvo, pozdrav svim gledalcima. Vlasnik sam ovog Piaggia, kupio sam ga novog prošle godine u martu, evo da kažem skoro godinu i po dana. Iskreno baš sam zadovoljan sa ovim primjerkom. Da kažemo, pri kupovini dosta sam i ja gledao, svi znamo da od zadnjih 2 godine dominaciju tržišta rade trenutno Kinezi, tako da za sada planiram i ovu godinu da ga, što kažu, vozim, pa na proleće verovatno ću ga prodati, pa opet vidjeti neki novi, što kažu, novi skuter da kupim. Bane, kako si došao na odluku da kupiš Medlija? Koji su tu još skuteri dolazili u obzir? Kakva je bila cena i kako je protekla cela ta kupovina? Evo ovako, da kažem, u januaru sam dao kaparu za njega. Pri kupovini gledao sam naravno Kimka, gledao sam Sim, ono što kažu neka isto proverena kupovina. Moja odluka koja je prevagnula da kupim baš i da odaberem baš njega je, da kažem, izgled. I cena koja je bila tada u januaru je bila 3.800, gde sam je dao kaparu, pa je onda negde u martu skočila, ali svi znamo da sad ovo inflacije i ovo tržište koje skače konstantno cene, i na kraju u sajamsku popust mi je izašao 4.400 evra. Tako da, iskreno, zadovoljan sam skuterom. Ono što kažem, mene služi, evo za godinu i po dana skoro 20.000 km, što privatno, što poslovno, jer radim tehničko održavanje zgrade i onda imam dosta terena i obilaska i tako dalje. Koje su mu karakteristike? Koliko ima konjskih snaga? Opiši ga onako nekako svojim rečima. Evo ovako, ono što sam gledao pri kupovini, pošto ima 125 kubika i ovo je 150, pa teo sam malo da bude jači. Ima 16 konja, što je više nego dovoljno za grad. Negde i moja izmerena maksimalna brzina je negde 110-115 km/h, što je po meni više nego dovoljno. Do 80 sa semafora ubrzava stvarno dobro. Kočenje mu je solidno, s obzirom da vozim i veliki motor, tako da sam baš zadovoljan. Standardna neka oprema ABS, onda sistem protiv proklizavanja. Dodatno sam uzeo za njega što kažu GV vizir, koji baš ide fabrički za njega. Koferče ovo malo, što kažu, ono baš je potrebno. Vidjet ćete, ima stvarno ogroman prostor ispod sedišta i šta znam. Prevagno je uglavnom izgled, koji stvarno ima dnevna LED svetla, full je LED i tako dalje. Što se tiče rezervoara, kapacitet je 7 litara, rekao sam negde prosječna potrošnja, zavisi da li koristite start-stop sistem ili ne, znači negde 2,5-3 litara. Što se tiče točkova, on ide fabrički Michelin sa njim, a ja sam negde na nekih 11.000 menjao, stavio sam Dunlop, koje iskreno više sam zadovoljan s njim, skuter Smart, nego Michelin koje su bile njegov, pogotovo po mokrom kolovozu, kad je kiša i tako dalje. Jer ja ga vozim i na jesen i zimi, čak sam kupio u kecelju za njega, tako da, ono što se tiče nekih, mogu da kažem, sad već nekih malo nekih mana koji mi smetaju na ovom skuteru, sedište koje trebalo bude malo udobnije, jer malo taj neki dizajn je posle nekih, pa da kažemo, ajde na svakom motoru, posle nekih 40 minuta, 45 minuta krene malo da se trne, ali ovde su ga malo napravili, da su ga malo suzili, i retrovizori koji po meni su trebali dosta bolje da budu. Malo pregled je slabije, evo vidjet ćeš kad budeš vozio, tako da to je po meni neka, da kažem, malo mana ovog modela. Ima i start-stop sistem. Da li i koja je razlika u potrošnji goriva kada koristiš to dugme, odnosno taj sistem, i kada ga ne koristiš? Da li možeš da osjetiš razliku? Pa iskreno, ja ga nešto puno i ne koristim, ali ono što sam čuo od ovih drugi, kao pola litre čak sam čuo i da kao može i litar da se spusti. Ali ja mislim da negde pola litre po meni može da ako ga redovno koristim svakom semaforu. Da li si nekako fiksirao Piaggia ili je tu bila odluka između dva skutera? Ono što je prevagnulo je, naravno, gledao sam i onu Hondu PCX, pa sam gledao i ovaj drugi Sim i ostalo. Za ovog je trebalo se čeka negde 2 do 3 meseca, a na primjer za PCX i ostalo koji su stvarno isto dobra kupovina, raspitivao sam se dosta kod ovih momaka koji rade dosta. Oni su najbolje, što kažu, kvalite. Neko s kim, što kažu, kroz iskustva dosta menjaju, dosta prelaze i tako dalje, što se tiče održavanja, cena održavanja i ostalo. Za ovaj su mi obećali, eto, kao, do 2 meseca će biti, što kažu, na stanju, da može da se kupi.
Tako da sam za njega se opredelio, cena je bila ta koja je bila na kraju, tako da iskreno ne želim ovu kupovinu. Eto. Da li si imao bilo kakve kvarove što se tiče njega ili bilo kakve druge kvarove za ovih skoro 20.000 km pređenih? Što se tiče kvarova, nisam imao uopšte, znači samo redovno održavanje, evo još uvek, ja mislim da su čak i pločice još uvek dobre. Na 10.000 km zamenjena svećica, kao to im je veliki servis, znači mali servis, svećica i kaiš. Nisu menjali rolere, samo kaiš. Tako da sad ću na 20.000 da vidim da se zameni i rolere i kaiš, bude trebala ponovo svećica, mali servis i tako dalje. Dakle, sve je to menjano onako kao deo standardnog servisa? Tako je, da, sve kao standardni redovan servis. Mali servis koji se radi odmah na 1000 km pa na 5, iznosi, pošto ide kao specijalno ulje za njega, jer ima start-stop sistem, ide Motorex švajcarsko ulje koje preporučuje proizvođač, znači negde oko 8.000, 7.000 i nešto, 8.000 dođe mali servis. Znači pričamo o filteru za ulje, za vazduh i koliko stane u njega liter i 200-300 grama ulja, kao 150 kubika, možda i liter i po, ne seti. Što se tiče kao 10.000 km veliki servis, on me izašao dosta. Koliko? Pa izašao me, boga mi, 22.000 i nešto, jer tu je bila jedna svećica, pogonski kaiš, pošto tako kažu kao veliki servis, to propisuje fabrika, mora kao da se radi veliki servis na 10.000, znači pričamo jedna svećica, jedan kaiš pogonski i mali servis, 22.000 i nešto mi izašlo. Da li je to za tvoj džep i za tvoj pojam mnogo ili to je nešto što opravdava ovaj kvalitet, po tvom mišljenju? Pa ja mislim zato što svi znamo, evo i ko je vozio polovne, da kažemo, dosta ljudi imalo povoljne, ne znam, polovne Beverly i to što se tiče Piaggio, svi kao premium brand i onda kao košta više održavanja. Premium brand, premium cena? Premium brand, premium, kad sam čuo, ne znam, za 500 kubika Beverly koliko košta kaiš i tako dalje, to mi je stvarno van svake pameti. Po meni dosta visoka cena održavanja, ali kad se kupuje novo, mora da se, što kažu, servisira kako treba. Da li si imao neke duže destinacije sa njim? Spomenuo si i vožnju na autoputu. Da li postoji neka distanca ozbiljnija koju si prešao sa njima da malo kažeš o osjećaju same vožnje, recimo na otvorenom putu? Evo, ako što se tiče otvorenog puta, išao sam za Belu Crkvu i za Novi Sad. To je, da kažemo, ono što sam išao privatno, za Belu Crkvu smo išli kao na motoskup, pošto mi je motor bio na servisu. Čak mislim da na otvorenom je manje potrošnje nego po gradu. Po gradu uz start-stop sistem, mislim negde kao 2,5 litre, ja mislim da tu negde i oko 3, a na otvorenom ja verujem da to je možda 2 litre, baš malo troši na otvorenom. Tako da negde uz neku prosječnu brzinu 90 na sat, sasvim dovoljno. Izlazio sam i na autoput, vozio s tim 90-100, 100 mu je, da kažem, već onako malo, što kažu, na obrtajima, ali iskreno, stvarno sam zadovoljan, nema da... Kome je on namenjen, za koje profile vozača, a kome nije? Pa ovako, namenjen je, da kažemo, što kažu, zavisi od potreba. Ako vam je 90%, 99% grad potreba, savršen skuter. Dvoje isto vuče sasvim dobro, ima dovoljno, kažem, evo, ponavljam, ima dovoljno snage. Ako želite malo dalje da idete van Beograda, da imate vikend ture i tako dalje, onda preporučujem malo veću kubikažu. Nešto slično kao tvom motoru. Ne. Doći će i to vreme, pa živjeli, pa videli. Nešto veće malo kubikaže, lovo, može da se ode malo dalje, ali vidjet ćete i sami na autoputu, fali mu snage. Koji je to neki sledeći skuter koji ti gledaš da kupiš po gradu? Šta tebi privlači najviše pažnju, ajde da kažemo kao neki naredni skuter koji ćeš koristiti? Pa ono što gledam, možda ću malo pojačati kubikažu i naravno da vidim neki možda verovatno ili Sim ili Kimco, neki Koreanac koji stvarno su dobro pokazali, a i cena je tu negde, da kažem, eto. Jer svi znamo što kažu, prvo vozilo najteže skupiti pare, posle kad prodaš malo dodaš, pa najbolje je što kažu kupiti novo, pa opet uzeti nešto novo, jer nov skuter je nov. I moj savjet ovog majstora što imam privatno mog drugara tu, što drža i on kaže novo je novo, nema šta, mislim. Ti skuteri najviše i pojede vreme, što kažu, godine. Zašto nećeš da se odlučiš da za nekog jačeg Piaggia, spomenuo si da tu će doći u obzir neka druga marka, da li zbog jednostavno nekog kvaliteta agregata ili jednostavno bih ti lično htio da probaš nešto drugo? Pa iskreno volio bi da probam i nešto drugo, a i što se tiče cena, znamo da je Piaggio što kao vodi se kao premium brand i cene su im dosta veće. Gde, na primjer, za neku sad ovu cenu može da se kupi neki Kinez koji se, da kažemo, dobro pokazao,
do sada i da možete i malo vikendom da odete malo dalje, ture i tako dalje. Da kažemo za ovaj neki iznos. Spomenuo si i reč Kinez, veoma, to je skroz u redu, verujem da svi mi delimo skutere i motore na, ajde da kažem, Japance, evropske i na Kineze. Da li imaš neke predrasude, kad si već spomenuo prema Kinezima, da li si ih nekada imao, a sada ih više nemaš? Kakvo je tvoje neko lično mišljenje između, da kažem, kineskih i ostalih proizvođača? Iskreno nisam imao ranije, i ranije što se tiče motocikla veliki imao sam, da kažem, japanske brendove, sad sam uzeo BMW-a, ali evo, na primjer, kum je uzeo Benelija, više nego je zadovoljan, da kažemo, eto, Benelli, Kinezi su ga kupili kada već 2005. godine, tako da su se super pokazali, CFM moto isto, evo, gledao sam, tako da imam dosta ovih prijatelji koji voze, kažemo, te motore koji su kineski proizvođači, a više nego su zadovoljni. Ja opet kažem, treba gledati te proverene, da kažem, modele, brendove koji su već malo pokazali. Jedino toga što, ja kažem, ti motori su kao motori dobri, jedino ta elektronika koja se plašimo svi da će vremenom krenuti da, ne znam, da imamo probleme sa njom. Bane, što se tiče samog kanala, šta bi ti volao da vidiš na ovom kanalu? Opis kog skutera, koji možda već do sada nije bio, i da li želiš da pozoveš vlasnika nekog tvog budućeg skutera da dođe i da kaže nešto o njemu, kao što i ti govoriš o ovom pijaću? Pa sad, šta znam, volao bi da vidim, malo je to, na primjer, taj Kimco i Sim, da je malo, što kažu, imaju sluha proizvodi nego prodavci, da te, što kažu, kad već si se posvetio tome, da te se malo obrate, da možda imaš i ti veći izbor da testiraš više modela, kako bi budući kupci imali to malo više na uvid, jer samom tom nekom test vožnjom, pogotovo početnik, ne može puno da, jer što kažu, moraš probati više modela da bi video otprilike da li sediš udobnije, kako uče, koče i tako dalje. I naravno da kroz neko iskustvo da se vidi to kako se motor pokazuje, održavanje, cene održavanja i tako dalje. Bane, kada bih te pitao koliko si zadovoljan ovim skuterom, bez obzira na to što ćeš ga prodati možda već krajem ove godine ili početkom sledeće, da ocena od 1 do 10 je? Pa da kažemo, eto, čvrsta, jaka devetka. Jaka devetka. Divno. I malo pre si obrazložio i zašto je to tako. Bane, mnogo ti hvala što si doprineo kanalu, što si izdvojio svoje vreme da budeš gost na njemu, a ja ću da ti poklonim ovaj jedan privezak za ključeve koji vredi nešto ispod 1.000.000 evra, važi, da nas se setiš, nema na čemu, a kada se već radi o ovim privezcima, neko je dodao da bi bilo dobro njih pustiti u neki promet, i ovom prilikom samo želim da vam kažem da sam naručio, hajde da kažem, malo drugačije priveske za sve ljubitelje skutera, kanala, i one koji bi želeli da podrže moj rad, jer mnogo toga je u planu i želim da vam priuštim najbolji mogući program. I Bane, evo, zvanično. Hvala tebi na poklonu i na pozivu, ja se nadam da će, što kažu, skuter ispuniti tvoje neko očekivanje. Mnogo ti hvala još jednom. Čuli smo Baneta, hajdemo da vidimo kakav je u vožnji i da saberemo generalno neki utiske. I evo nas u vožnji ovog pijađa. Bane je iza mene na mom Zontesu, dao sam mu poverenje, kao što i on meni. Želim da kažem, evo, neki prvi moj utisak što se tiče ovog medlija. Ovo je fenomenalni gradski skuter. Meni se ovo sviđa. Činjenica je ta da on nema sad nešto preterano mnogo prostora, komocije, mislim da je i nije dizajniran da bude veliki, glomazan. Ovaj skuter je jako živahan. Motor se čuje fenomenalno. Stičem utisak da i ovaj Piaggio agregat, reći ću Piaggiov, a vi me ispravite ako nije, zaista super lepo odrađen. Što se tiče moje same visine, lepo se nasanjem na ulicu, skoro sa punim stopalom, udobno mi je, a opet i neki malo viši vozač bi možda mogao da se ovde lepo smesti i da kolenom ne udara
u ručice upravljača. Udoban je, bar za ovu neku kratku relaciju, što ja mogu da primetim, i ima jako dobro upijanje neravnina. Ne znam kako da vam to sada kažem. Obzirom na to da je ovaj skuter prešao skoro 20.000 km, nigde ne zvecka, nigde ne lupka, nigde ne pucka, u vožnji se ne čuje ništa osim samog agregata. Fantastično. A na samom gasu ide izvrsno. Kada je Bane rekao da je ovo gradski skuter koji je njemu dovoljan i vrši posao, sada znam zašto je to tako. Vetrobran odlično štiti. Kočnice rade fenomenalno. Jeste premium brand i premium cena servisa i svega ostalog. Divno, odlično. Ja sam zaista jako zahvalan Banetu što je bio gost kanala i ustupio ovu fenomenalnu gradsku mašinu. Ako imate bilo kakvih pitanja u vezi ovog medlija, napišite u komentaru i Bane će vam sa zadovoljstvom dati odgovor, svakako ukoliko za to bude našao shodno vremena. Ja pratim Baneta. Bane je vođa. Odličan gradski skuter. Odlično upija neravnine. Vrlo se lepo vozi, lagano kao biciklica. Lepa potrošnja. Lepa cena servisa. Divno. Toliko od mene. Toliko od mene tokom ovog našeg susreta. Izuzetno sam zahvalan i vrlo sam zahvalan Banetu na gostovanju i što nam je dozvolio da provozamo njegovog medlija. Bane, evo ovako za sam kraj, sad si provozao Zontesa na prvu ruku, šta misliš o njemu? Već prijetno sam iznenađen. Prvo udobnost, drugo i lep zvuk, ima i lepo povlači za ovu kažu. Kočice su solidne, definitivno malo fali ulje u vilama, znači treba da dopuniš. Baš sam prijetno iznenađen. I lako se očitao i po suncu LCD monitor, tako da zaštita vetra, dolazi full opremu. Vidjet ćemo što kažu kako će se pokazati sa većom kilometražom. Potrudit ćemo se da stignemo sa njim bar 50.000 km. Jasno. Pričali smo i o raznim temama, ali suština je rečena. Hvala Banetu na izdvojenom vremenu i što je bio gost ovom kanalu. Ukoliko i vi želite da uradite isto, javite se u komentaru i lako ćemo sve organizovati. A do nekog našeg narednog susreta ja vam želim svako dobro i bezbednu vožnju. Doviđenja.